da dovete voi da vašeg vano je kako će početi bez našeg novog dugo očekna vidjet će se jako to bolje nego ikada, čini mi se da ta izolacija i misavići sva one Ilovača čuda čini, selo čuda čini, tako da zaista neka muzika onako izašla iz mene vrlo brzo i za mene je to dobar znak kada me drugarice zovu u pola noći da pitaju, Milo, hoćeš da snimiš onu pesmu, jer one su čule neke demo trake, u stvari neke male snice za pesme, to su demo trake, i kada mene drugarice zovu u pola noći da pitaju da li je to snimljeno, onda ja znam da je to dobro i kad je meni dobro, onda znam da će mi to verovatno praviti sledeće 20 godina. Verujem da će vam se dopasti, verujem da ćete igrati, plakati, smeti se, ima svega, jer je ovaj život spije na vingišpi, nikad čovjek ne zna šta sutra donese i svaki dan bogovetni koji provedemo živi i zdravi sa našim milima i dragima oko nas, to je velika stvar. I ja verujem da ako čovjek uloži dobro u životu, da onda možda da sebi da dozvoli da očekuje da mu se nešto malo lepo mi vrati i kao takva gura kroz ove život, jeli. Ja verujem i volim da verujem i ne može ništa i nikada ne pokoleba u tome i radosna sam što nisam umeđu vremeno počela da sumnjam u stvari, u ljudi, ne. Tako da izgledam ovako tanano, ali zapravo to je jedan ristan popisa, što bi rekla moja pravava koja živala 112 godina. Tako da, eto, sa takvom ženskom imate posla. Kako vam te čini ova nova ekipa na parku? Ja bih spodila noževe, sekire i sve što može, boljice. Kod nas je tamo u onoj ekipi, ženska ekipa je bila jako disharmonična, štete. Žene kad se udruže i solidarišu mogu da odbivaju što god hoće. U ovoj varijanti nije takva atmosfera, nego je atmosfera te muške, čini mi se agresije i ja da sam na mesto producenata, ja bih poslanjala, verujem da već jesu, sekirice, noževe i sve one alatke, jer zaista vi ste u potpuno izolaciji. Ova farma ima svoj identitet, vidjet ćemo, nemam pojma, ali prošli put je pravda pobedila i verujem da će i ove. Svi se na kraju ogole i pokušu svoje pravo lice, tako da verujem da će pobediti neko od integriteta, najstabilnija ličnost. Normalno uz neke simpatije publike, popularnost koja pomaže, ali mislim da na takvom mestu ne može da se desi nepravda i mislim da niko ne može da izmanipuliše tu igru i zapravo da igra tako popularna.